Dragi prijatelji i neprijatelji, ja sam danas među prijateljima, braćom metalcima, grupa Bezdan. Ne onaj srpski Bezdan za koji sam ja mislio, nego tu naš domaći podravski. Dečki, ja vam se zahvaljujem, kaj ste moji gosti i kaj ste, hvala tebi. Kaj ste uzeli svoje dragocjeno vrijeme kaj budete vi neke već pripovedali. Pa vas molim za početak da se predstavite, možda od vas, gospod mladi. Bok. Ja sam Filip, gitara. Baja, bubnjevi. Nehrban, bas gitara. Doma, gitara. A ko pjeva, Niko? Da, ja pjevam. Aha, on je ujedno. Da, ja pjevam. Ujedno je vokal, ali ja pomažem tu i tam. Je ono pjevate ili urlate? On pjeva dok se ne plaće. Vrištima kaj da treba. Dobro, dečki, ovak, kad postojite, koliko dugo svirate, gdje ste sve svirali, dajte malo povijesti. Kad postojimo? Čekaj sam da kolegi Filip. Evo, bude Filip, pošto je on jedan od glavnih članova. Ti si šef benda. Tako ga zovemo. Je, tako mi zovemo. Je, on je zapravo od prve ikad postave do danas jedini član koji se provlačio konstantno s tu ekipu, ne. Znači jedini konstantno. Znači nije ovo original postava? Ne, Baja i ja smo ga krenuli prvi 2009. Srži dvojtore frenda, ne. Onda smo 2009. se nastali kod Desekrator. Ja smo se malo tak raspali, sam tamo išli svako svojim putem, recimo. Onda smo 2012. se ponovno okupili kao Bezdan. Isto pa je onda su došli ovoga Toma i Deheratori, evo sad na kraju je Baja se pridružio ponovno nama i evo, sad smo nas četiri. A znači od kada ste ovoj original postavi? Ovo je original postavi. Ja sam bil u bendu kao, oni su mene zvali u bend tam 2009. ne? Do 2011. I tu smo počeli kao Desekrator bend, ne? I onda smo se razišli i ja sam htio biti nekakva rock zvijezda, otišao sam u neki, to jest napravio sam neki heavy metal band, ne, hard rock, ta sranja, oni su nastavili s tom smikom i zapravo vokal koji je u to vrijeme došao na vokal, on se premestio na bubnjeve i preuzeo ulogu bubnjanja i vokala, ne, i tako su oni djelovali dugo. Ja sam zapravo tek sad ponovo došao u Bezdan i u ekipu. Znači ove godine, ne? Od ovoga ljeta smo u ovoj postavi. Imali smo premjerni koncert. Pre dva mjeseca smo imali premjeru live. Okay. S njim, v Sisku. Pozdrav Sisku, prejavljeno je bilo, Piršić legenda. Bog Sisak, a kaj, Sisku ima neka scena ili je to onak slučajno? Pa nismo ni mi znali, ali očno ima. Odlično je bilo. Sisku je bilo odlično zato jer nismo dugo svirali kao prvo, kao drugo, jako puno ekipe je došlo. I baš je bilo ono metalčuga event. Aha, ekipa ono na betonu, znaš, ono smo svirali i ekipe pun kurac. Mislim da su ljudi ono Ivan Siska, Zagreb, čak i Splita došlo, ono baš je bilo prostor Skoc iznenadili smo Sisak, i brutalno je bilo organizacija lobena. Baš smo onak uživali. Znači bilo je puno ljudi na to. More se stvarno, trebalo bi čim više takvih sranja. Stvarno se mora razvijati, sam treba ekipu, ono kad ima volju, ne? Da ne gravitira sek Zagrebu, ne, ono, kao da ima i provincija svoje, ovoga, adute. Zato ja i delam ovaj podcast, kuć, tako da ono, malo to proširimo i dalje, kaj je Zagreb je kurac, ono, mislim da tu ima puno više bendova, samo kaj ono... Da, teško je promociju, ne? Tako da ono, ako ima nekakav bend još u okolici, a da se ne zna, ako hoće, more mi se javiti, pa more mu i to odam. Jer budem, ono smisla. Dobro, dečki, ali možda ovoga imate kaj u planu izdati nekakav LP, CD ili kako to već sad ide, ili ste neke već izdali, niste ništa? Pa imamo plan, uvijek imamo plan. Kako smo sad pričali, bilo je puno promjena u bendu nekih jebiga, neke stvari su se isto dogodile, ova korona isto. Pa do sad smo izdali demo. Da, do sad smo izdali, nije puno, ali opet izdali smo demo na kazeti, imamo jednu ploču 7 inč. Kazetu ste izdali? Da, dvije. Jer imate tu po sebe da vidimo? Ne, imamo. Sorry. To je onda još... Kaj, nešto gledi kazeta. Tako smo i mi inače isto snimali na kazete prvo, ne pa mi je to malo onak sa tono. Da, imamo dvije kazete i jedan 7 inč baš ploču. To je sve kaj smo izdali, ali imamo u planu materijala.
bude, kad tad. Sad je, sviramo probe malo. Delamo nove stvari i nadamo se da bomo snimili albume. Prije nego kasnije. A ve, Božja volja, ne? Pisar, bi rekli Gruntovčane. Čija? Božja volja. Kaj niste li se to naši? Jesmo, ja sam. Ja sam, ne znam za reći. Ste mi dobro niste. Pa sad, kaj? Pa da. Mi smo se to niste. A ovoga, kaj se tiče... Gledaj, nove stvari, onak, dela se, to sve jebe ga, zajebano je bilo. Mislim, mi smo z Ludbrega dvojica, on je z Varaždina, on Skoprivnice, a... Čekaj, zakaj ti nisi došao po mene onda, da idemo skup za auto? Ja, nisam Skoprivnice, tu se sad na stanu, sam. Priženi se. Priženi se, ja. Tak da ovoga... Gubio je sve. Pička mi je. Tak da se ne nalazimo jako često, ne, jebe ga, mi živimo u Zagrebu, a to se sve menja. A menja se to sve ono, leteći smo. Stalno se selimo, znaš, ti posao, delamo nove stvari, ono, problemi. A kaj još uz put i delate negdje? Da, moramo živjeti. Ne mislim da rock'n'rolla živjeti. Šta je to? Ta vremena su prošla. Ja sam probao sam živjeti u rock'n'rolla. Šta si biti rock zvijedan, da li nije baš u prvom? I jel sam špagete s jogurtom. Jede to baš. Krasavci. Dobro, dečki, živio li da nazdravimo, nema smisla da ne nazdravimo, ne? Svaka čas. Jebe ga, ja ne pije pive. Oči se vedi. Pa ima Pelinkovca, pa nabavimo, imam ja gore, ovo. Ne, što smo puta i napili danas? Ko to zna? A ti hoćeš što? Sam reću. Ja, moram ja da posao sutra, da je to malo nezgodno, ne? Dobro, dečki, jel se još čim bavite, osim s glazbom i poslom, imate još kakav hobi možda sa strane nekaj? Svi imamo nekakav hobi. Ima za animacija. Imate sotonske orgije možda. Orgije? Sotonske. Imamo sotonske, ali ne orgije. mi smo monogami. Krčanske orgije. Aha. Dobro, okej, kaj budete neke odsvirali ili budete još malo pripovedali? Čekaj, pa bomo se malo još pili. Pa tek smo se otprili pivo. Jel ima još koji bend tu u okolici ili samo vi? Pogledaj, pa mislim tu u garaži tri benda vježbaju. Ozbiljno? Yeah. U ta tri benda sam ja. Ne, mislim to je moja garaža. Aha. Ne, tu je Hrmulja isto, tu je neki stoner doom. I Wanted Five, to je ono za gažerija, za motorijari, ne, hard rock. I tak, ne. Gle, ima Steam isto, ovo iz Ludbrega, Steam band. Ali kaj, da, znam, u Ludbregu nema više. Dva benda ima baš. Ja, kao pravi. A Varaždinu ima kaj od bendova? A čim, bilo je. A mislim ima ono. Ima, kaj znam, pa recimo evo Drone Hunter dečki, oni su ono, njima smo se dobri, oni su isto dobri dečki. Imaš i onak po Marofu, mislim Marof ima ono dobro sve, oni organiziraju koncerte. Da, stariš bolac. To, Koprivnicu, znaš, ne, više manje kaj se događa tam. Ali, Varaždin je isto dobar, ima ono, više rokerice nego... Koji je još prvo? Gemiš. Tijom Gemiš, naravno. Da, ima onak, recimo, ti naši prijateljski bendovi s kojima sviramo su onak, Cidium. Cugator, Crucificadores. Liv, recimo, Zagreba, evo, zapravo ima puno bendova, ali se baš se ne eksponiraju. Ja. Nema ni svirke, baš ima dosta, pa ne znam, kužiš. Vjerujem da ima više bendova nego uopće znamo. Ne? Dobro, sad je ona s koronom, to se skupa, ona se malo, znaš, tim koncertima je dostavila, ne, ali, nemam pojma. Jel imate vi kakve kontakte u tih bendova da ih ja kontaktiram po dobrovo? Jer meni su samo intervjuje u glavi, ja već sanja ponovim da li... Ne, imamo ti, ono, imamo kako ti. Kako idući gleda? Evo, od Cidiuma ti si imamo. Mi dva smo, gledaj, a znamo tamo, u Zagrebu smo imamo tam pedaše, bendove. Tako, gledaj, ti ono domaći, mislim naši, ono Cidium Crucificadores su ta ekipa, oni su svi ono dečki onak domaći prijatelji naši, tako da mislim da moraš njima intervjua bez problema napraviti. Kaj, pozovemo ih jedan vikend isto tu nekam Koprivnica, tako nekaj malo se... Samo paziti, su ti malo poremećeni. A još zajebali? Mislim da sam ja normalan. Zajebali su to tipovi, ali dobri tipovi. Teški frajeri. Aha, kaj, vole se preseravati ili... Ma svi se volimo preseravati, ko se ne voli preseravati? Pa i vaj se preseravamo, mi smo materi. Pa dobro, pa pravi, ja sam sad u zadnje vrijeme malo onako...
malo mi je ego malo poraslo, kako bi se reklo, ne? Evo, 317. 317. Dečko. A ja sam krenuo od nula inače, znaš, ono, počet sam onak bez veze. Ja, pa neš krenuo od 100 pratika. I onda ja malo po malo i evo vidiš, toliko već pretplatnika i... Bog. Ja se nadam da budete vi uspjeli, ono, imate vi kakav kanal možda? Kaj se ne napravite vi tako, nekaj pa ono... Zapravo imam. Pa nemam, kaj mi, kakav kanal? Kao YouTube. Pa YouTube kanal. Pa ima bezdan YouTube kanal. Tamo pesme objavljena, ne znam. Mi se ne misliš kao da neki vlog objavimo. Mi se ne volimo. Da, ali tako da se malo... jedan dan ću oći bezdan. Bezdan ide od očara. Ja, da se malo prudim. Kozmopolitan. Da. Hey guys. No dobro, o tom smo to. Mislim to, ono... Ja, nekak smo, nekak ovak, ne, da li je to namjerno ili slučajno kao odbijamo tu neku onak namjernu eksponiranost, tu marketing stranu, jer nije, ne ide u naš underground ovoga... To onaj modni mačak. Da. Stilus. Ili ne ciganovi. Ja, cigi. Više smo ono, tak, za jebance, za ekipu, ono, da, djelamo je volimo. To, prije kad smo se dotakli taj teme, ta ono, marketing strana fali underground, ne, nikome se ne da zajebavati s tim, a dobro bi došlo da se bendovi više eksponiraju. Pa kaj ne bih htjeli ići, recimo, na nekom turneju po Hrvatskoj? Ne, pa mi bih htjeli da mi svi sviramo na MTV umjesto ovih kada sve sviraju. To bi bilo najbolje. Kaj se tiče MTV-a, to nisam gledao. Već jako dobro. Tako da mi ne, jel postoji još ona emisija Handbangers Ball? Ne postoji to više. Već. Ako bilo kaj imao metalo, to je onak u sredu 4 ujutro. A na cilju je ponedeljak u jednom noću. A da, ima. To ima. Ono, hoćem nekad gledati, već sam ono, umoran i već spim i ono, tako da ono. Ili mi nisu bendovi zanimljivi, tako onda niti ne gledam baš preveć. Koliko stvari imate napravili za svak do sad? I koja je tematika ono? 7. Pa čemu kupeno? Pa imamo 10 čak ono, s novima recima. Dok se zbrojio čovke nije izdano, nije, ne znam. Ja izdali smo kojih 7-8 stvari. Da, tako, a još imamo ono, sad za album radimo stvari pa imamo. Evo, tajne pjesme. Tajne pjesme. Ili imate tajne obožavateljice možda? Kaj? Tajne obožavateljice. Imamo. Severina. E, jedna iz Čehije. Jedna iz Čehije. Ko to zna? Ko su zakopane ispod temelja. Zakopane. Duboko ispod temelja. Jedna Čehinja je hodala za nama neko vreme, ali zgubili smo. Odbilo. Da. Kad došla iz Češke, tu Woodbrick kad je vas. Ne, je. Zagre, sprhla. Sprhla je. Pa je ne zakopane. A ne, zatrudnila je, da. Daj mi pivo jedno. Ako se tiče vanjskih koncerta... Svirali smo ti mi dosta vani. Svirali smo po vani, gledaj, čak imaju dogovora o turnejama i kupi s Darijama. Kako ti pis... Ajemo. Jel moraš sa zubima otkuti pivu? Zubima? Ne, bio sam bez zubaru. Pa je zubar rekao da ne. Nema se čuvez. Ne, kojiš, gledaj, bomo snimiti, treba snimiti album da ideš na neki. Yeah. Evo, bez toga ne smije spavljati. Znamo ti se s dosta ekipe, ono, Austrija, Njemačka, Slovenija, tako da ono, znamo svirati pre njima, a već za turneju čak smo planirati, mislim albuma hoćemo izdati dok idemo na neku normalnu. Nećemo prije nego album izdamo. Jedan, dva turneja, ali moćemo albuma imati cijelo da važno. Nećemo ni onda sam štancati neke pjesme, reda radi neko, ipak da bude kvalitetno i da smo svi ono. Pa nit nam se ne žuri, zato mislim dugo postojimo, ali nam se ne žuri sa to štancati pjesme, ono da šipamo albume svakog godina i to je. Delamo to iz guštva i tako grebance. Kako bi se reklo, po levko imate vremena. Točno to, valjda nisi mogao reći. A dajte mi recite li imate neku želju s kojim bi onak malo jače bendo možda htjeli svirati negdje? S Judasim. S Kristom. Mada ne bi se baš dobro uklopio. Uopće jagode. Da. A divlje jagode sa Islamovićem na vokalu. Jebe ga, ili Južni vetar. Šemso, Južni vetar, ali ne. Jebe ga. Najjače band bivše države, ali dobro, ajde. E, kad smo kod bivše države, vidio sam da postoje još oni osmi putnik, kako se sjećate. Ma, pička ima. E, upravo to. Sam ne znam kao bi stilo isto kao neki hejma tamo, kako skajem to. Oni sviraju dajguze. Ili spetje. A gledaj, ajde se. To su špenkeri. To su sam ispao iz kadra.
To su Kajevi. A to je još malo. Kaj te jebe, kada? A mislim da je ispao s kadra. Bitno da je Gajba u kadru. E, tako. Da, tu sam. Pozor. Kad samo češete jedan pivo ili... Pa ne, to slučaj. To je, ne, to je ovaj kupo kad je Srbin. On hoće biti Srbin pa kupujem pivo. Ja pijem žuju. Ja sam Hrvat. E da, otkud ti ime Bezdan? E, sad. Evo, samo da ispričam... Da znamo biti rekli. Evo, budite mi rekli, ja bih što samo prije ispričati kaj sam ja mislim. Ovako, jednom sam se počeo s vama dopisivati. Bio sam da postoji još jedan srpski band. Bezdan, i ja sam mislim da ste to vi kao, ne? I on mi veli kao Trule, kao ono, ko znamo te mi, kao ono more intervju. Ja rekao, gle, super, ono, u Srbiji ne poznaju. Ne, onda ti je ego bio valjda na Apple-u. Do Beogradu. I još to pišu status na Face-u, znaš ono, ne? Ja, ja. I ono, odmah lajkovi, ono, znaš, idu, ono, posle, a, kurac, zajebo sam sve. Sam domać. E, ko mu rekao, kako ste nastali ime? To je naš bivši član Majda, ja. I on je smislio ime Bezdan. Ja pretpostavljam da je iz crtića Konana, znaš da je Konan zmijolike baca u Bezdan, zmačem od Zvijezdana metala. Vjerojatno ima veze s tim. Pa je, istina, je. Nije. A ja, ovo je okej, ja. Daj pusto lov, da radi, prestrade pusto. Tako, vjerojatno je to. A ne, onda možda je neko... Majda je Konan. Je, možda je Balaševića neko slušala ima neku pjesmu. A zakon više nije zvama bandu, kaj ste ga sterili? Ne, on je sam rekao kao ne. Mi je rekao da mu je dosti... Ja, okej. Okay. A kaj vam svirao pivo? Si, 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 si. On je bas. Ali pjevao, isto, jepe. Ima da isto tako neko, ono bekove kao ono. A ne, recimo da. Moj kolega vas isto, ja inače isto. Bas, jebe, mi propali gitaristi. Ne, ja. Dobro, ja sam inače najgori, najbolji basista na svetu. Ma je. Jasno. Pa ja nisam učeni basista, znaš da bi ja sad završio škole, nego su, znaš kako su meni pokazivali na prvi. E, sad ovo odsviraj toliko put ovaj ton, ovoliko put odsviraj ovaj ton, to ponovi toliko put. Evo te, pa mi tako svi sviramo. Odgledo. Yeah. Da, pa mi niko ne, mi ne znam svi. Ja, pa gledaj, kao govorim, ti ćemo ga tu ova retarderanoga samo da vrlaci. Njemu smo dali bubnje. Njemu smo dali bubnje. Ne, samo ja, svi. Ja, budi tu ovo. I onda sam ti ja tako se ga skužil. Ja sam smislio rock'n'roll. Onda dok sam ja skužil, kak ide stvar ovo, trebalo je meni vremena doduše. Ja, svima nam je trebalo. Ali to je bilo to. Dobro, kad smo kod svirke, bute ve onda neko odsvirali ili bute još neko odsvirali? Bum, bum, je, je, bum, neko odsvirali. E, ja moram biti sat, pizdam u materiju. Srat! Je, je, srat! Srat, ja, srat! Ajde, odmah se od ispišaj. Čekaj, kako mu ve odsvirali, boš onda to pak na mjestu, tak dobro? Ne, ne, to bus tak kak je, vi se to bu išlo. No, vi se minute budu išlo, nema veze. Ja sam buš obrnu kameru. Onda mu ja kameru obrnu. Svaka javena čast. Ali tu van. Ajde, ima, tu van, sad. Kako hoćeš, ovo je put da puštam. Kaj bumo jednu odsviramo sad, pa se malo još spominamo, pa još posle jednu. Ili moram... To kako na onim pravim emisijama, vam je po Amerike. Headbangers Ball ti je ovo. U stvari Headbangers Ball za sirotinu. Može. Ne, vi odsvirajte neku stvar, ali... Neki hit. Ali pri toga rečite kako se stvar zove, o čemu popevljate, tak, male neke ono. Može. I to je to. Može. Mislim, super nam je tu u garaži, ono, kaj, tebi stanci ništa sredo dok imate problem. Ne, tu živi moj deda, on je legenda. I on se naviknuo na to, već to je 15 godina to deremo. Ovoga, susedi, imao sam borbu s susedima, to sam rešio, pokazal sam, znaš, ono, zube. Stav, inicijativu. Onda su se tu zida, jedne su se... Zakopal si ih tu! Ne, ne, su se ove zida izgradili ovako, ja, ovaj, mi se čujemo. Jebi ga, gledaj, rekao sam, ja to nikad nemam prestal delati i vi kako hoćete, ono. I tako je bilo, ne. Ako hoćete tužiti, tebe boli me kurac. Bio sam tu malo izolaciju i to na vrata i to... Tako da, napravio sam kaj je trebalo i to je to. Super, super. Znam tu scenu, ono, sa susedima i nismo imali ono, kako ono, kako smo svirali. U šepot je došao neki isto deda. A mi je onako ono rekao, gledaj, stari ono, ako hoćeš trpi, jak ne ono. Da čovječe, po meni su znali opadati unutra usred pesme, pa po pojačalu ovoga širafu ti rekao, koji ti je kurac, ono, nemaš mi tako ulaziti ono. Kad to slavno imali probav jutro ili ono, ili mi smetalo bilo kako? Da, smetalo je. A dobro, znali smo imati tu partije i sve ono,
Za sad ne pričam eksplicitne stvari. Dobro, kaj nije za javnost, nije za javnost, ne? Ovo je ipak javnost. A kako ti sirati kaj mi spiješ? Ma kako? Nemamo bumljara najti, ima ti bumljara po pici kad ti svira... Daj, peder, odi u pičku vlasti. Kad ti svira ono, naš, četiri bendova, ima bumljara ili tri benda svira i jedan tak da ono, znaš, yeah. To ti je ono... Da. Bumljani su redki zato jer su retarderani. Kada nam fakat pogledaš, onako dok bumljani dok sviraju, onako fakat gledaju, kaj da onako ništa nemaju u glavi, onako sad ima jedan onako... Pa ti to cijelo vrijeme znaš, ja, imaš babu, imaš babu u glavi kaj im buha drži. Kam je ovaj nesto, kaj je otišao srat? Ima tremu cijelo vrijeme. Sram ga je. Mislim da si išao plakat. A možda i drka. Možda i drka. Na koga? Na samog sebe. Jedni drka. Evo, aj, lako se vama zabavljate, da je bar meni tak te godine i to. Koliko ste stari inače, kako još govorili? 16. 16 i pol. 20. 20. Pa je, tu sam. Ne, znaš koliko ima godina? Imamo toliko godina koliko je imao Lemmy dok je Motorhead osnovao. Znači da smo tek na početku, gure, da je bolno da gure. Da, idemo pit. Da, je. Evo ti bolno. Za Lemmy-a. Za Lemmy-a, je. Čast. Imam jedno pitanje. Znate koji od članova benda najkraće živi? Znači, gitarist, tal basist, tal bubnjar, da li pivaš, kaj mislite? Pivaš, to je si isto. Ne, ja. Bubnjar su najkraćeg vijeka. A da. No, to sam negdje pročitao. Zato je to istina, nema se splašiti ovoga. Ne, sad se usrao. Pa ne, to je dobro. Evo. O! Stihmare! No to je kao nekakva statistika sad. Yeah. To za frak tako sam pročitao negdje na internetu, je to tak, je ili nije, nema je, koga. Je, statistika. Znaš kaj, zajebano je biti dio statistike. Nećeš to. Kaj se bute posložili onda? Ajde, idem. A se spišali, poslali, drkali? Je, idem ja malo pišat. Čekaj, kaj, vaj tek ideš pišat, aj čekaj. Evo čekaj da se ono što pišu. No, pa dobro, pa vi se zapravo... Pa ne moram pišati, ja idemo svirat, ajde. Idemo svirat, ajde. Pa nismo došli pišati srati, jebimo. Sate srate. Pa što se tako veli? Pišati kakati, pišati kakati. Pa ja ti volim psovati, ovak, tako da ti ono te... Pa svi volimo psovati. To je kao neke ventil. Šta ovo bilo? Zavim neke. E, sad budu dečki nekaj odigrali. Hvala budu. Evo da malo vidimo kak prostorija izgleda. Izgleda kao i mi. Ružno. Čekaj, kam bi se ja stal do... Imam jedan. E, tu su ti više ove gore zvučnike, tu ti ide vokal van, tak možda najbolje da staneš tam negdje gdje bude vokal izlazu. Aha. Kaj ti najkladnije? Evo sam iđe u džepu. Možda ti je palo te. Pizdu materiju. Ja trzali sva kraš. Možeš i gore, ako hoćeš možeš i na fotelju stati gore. Kaj se Toma ti za pojačano rekao? Bez brige. Pojačano. Tako da imaš gore naš ono... Na sedam. Ptiću perspektivu. Da, ko na GTA one, rami. Evo, sedam. E, to, to. E, to, majstore. Dobro, to. Se vidite svi. Tomislav, upali samo mikrofon. A, vidite. A, upali. E, daj ovo iza tebe nek ode malo. Ode ti tu? Ode ti tu, a ja tu. E, tak, ode. Kam da ja idem? Kam už ti? Vlad! Evo, čekaj. Evo iduća stvar koju smo izdali sad zadnje na demo neki, kazeta. Mi dva se ne vidimo u bolju. Satanska kurva se zove, stvari... Ovak? Ma tak. Tak.
Znači, pjesma se zove Satanska kurva i pjesma je o satanskoj kurvi. Moram priznat da sam se naježio, kam se ti dižeš? Aha, još moramo. Ma još. Ne, čekaj, sad se malo spominamo. Imamo se malo pauzu pa onda još. Da. Kojiš, to je MTV, ko tak. A, tak to je tak. Pričaš, sviraš, pričaš, sviraš. Dobro, dobro, može, može. Kom se ti stalo? Zvon zvira će zna tak stati bez veze, ali... ja, pa zato mu prvih mrt. ne do bog, ne do bog. Bolje da to nisam ni rekao. ja vegu je to. Sad si me prokleo. nisam, nisam. To sam se ja šalil malo. Ne, prvi umirem i gotovo. Gumnjari umiru prvi. Evo namjerno. Evo namjerno. Evo namjerno hmrlo. Doma muš dobio osmrtnicu. Evo ga. Dakle, sam pravo. Umro sam. Mr sam. A, inače pijamo o smrti. Bez jednu... Doda sam... Bez dva... Ba je, tekstove, pjesme. To je... To... To...
Čekaj, buši meni moram. Ti boga, pa vi budete fosa spili prije pol noći. Ja, ne, stvarno je pjesma je genijalna, ono, čak ste se i naježili, ono, skroz, ne, ono. Ti se zdige. Nije, viš dobro. Kaj, mene se više ne dige. Jebi ga onda. Jebi još, jebi ga. Znači, dok morate, jebite, dok morate, dok ne, dok dojete moje godine, više ne te mogu jebati. Kaj bu onda? Kaj bu te onda? Je, onda budete drkali kak ja. Bolo. Na suho. Kaj li je lepše, drkati ili jebati? Drkati. A, gledaj. Jebati je lepo, ali... To ga gazda primi. Pozdrav Miškicu, to je Miškicu. Same čast. Ja, moramo puno ljudi pozdraviti. Ajde, onda, kod pozdrava, koga budete se pozdraviti? Ne, pa u govoru ćemo ovako razgovor. Da, pričali smo kaj smo izdali, znači izdali smo prvu neku demo kazetu, pet stvari, to je onak bil taj prvi neki postar još davne. To nam je neki Rus izdal na kazeti, a s Rusima, s kazetama to ili kaj god, s Rusima diku posla, da Bog da ne ima. Hvala. Rusi su najgori. Zakaj? Ma užasni su taj seru, lik nas iz kola, ma nemoj mi s tim, Bog te jebo! Kako si glup! Daj me na dvojko jebo! Daj me jebo! Kako si jebo? Daj me, daj mi pivo! Boš mi pedalu strljao! Pa no, Bog te ove... Ha, no, dva pedala! Di smo imali, jebo! Da, mi inače sponsoriramo to, ali... Samovoljno. Dismembering tu. Da, dismember i bezda. Najbolja pedala i... Uglavnom, di smo bili, nemam pojma. Na demo. A kaj smo izdali? U Rusiji. U Rusiji, da. Pička ti matere na tom Rusiju, ona se htjela zajebat. Kojiš nije ona htjela poslati te kazete. Onda smo se malo porječkali, ja i ona, ali na kraju like poslali. Nakon toga nas je jedan, pazi ovo, Hrvat koji živi u Luksemburgu. Pozdrav Mantrati. Luksemburg. Mantra legenda. Je, Mantra legenda. Ne znam. Da, Hrvat iz Luksemburga nas je našao i ona me izdala tu ploču. Znači 7 inč kao te dvije stvari. I tak, onda je tu neke stalo malo. I sad je ova stvar koju smo svirali, zove se Satanska kurva, to je inače jedna od prvih, jel da? To je hit. Jedna od... To je bilo hit. To je rodni hit. Bili smo na Dori s tim. Da, na Dori, na Porin. Pisali samo za publiku. One pjesme ke nastanu 5 minuta za jebanci, ono dok doma se... A kaj, taj Porin, to, biši... ko dođe na Porin, to me onda dok povjeri porinaju. ja sam čuo da Toči Guljić... Ja, onda Toči Guljić porine. Da, ono, a da. Komu da, pičke ili guzice, da... Da, ono, ima i čerke da dijeli okolo. A jeli, to nisam... Zato mu uvijek muški povjerio. Da. Muška s noga! Šalim se, ravnopravni smo svi. No, kaj za ove zadnje kazete, Satanska kurva, hit. A da, onda smo izdali to se zadnje, Satanska kurva, kaj smo sad odsvirali, to je... On je izdao. Da, to sam ja izdao. Pravi svoju kuću. Da, label. Jer inače... Ja, on ima svoju diskografu kuću. Ja, on je diskograf. Ja sam diskograf. On je jedan od one mafije o kojoj se priča. Croatia Records, Daras Records, Black Steel Worship, Cajista banda. Kladimo porez. Dajmo. To je izređi. Kaj, onda imaš sve diskografsku kuću ili se zajebavljaju? Ne, pa da, imam, ali ništa ozbiljno. Ne. Ono, par bendova tu, tih dobro. To, bumo ti dali kontakte od tih par ljudi. Pa. Ovo mora na montažu. Da, da, to je. Porez nema, nije... Gle, nema montažu kod mene, kako ide gore, nije niko krao porez, osim Viktora Jurića. Znači, samo je Viktor Jurić ukrao porez, ali o tom porezu. Ja, to me čao bi potvrdi to. Da, ja imam dokaze, ali... Da li to malo bliže, kad se vidiš kod tom govorim? Da, jebote, ne vidim se. Ja sam sviždač, ali neću o tome. Da, Rusti bas, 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 bas. A to je bas, nema veze. A dobro, to je moj bas. Nije. Da, ti si dao novac. Ti si dao novac. Ti si dao 17 kuna, bok ti mater. 17 kuna više od tebe, bička ti mater. I onda smo izdali, da, to na kazeti kad smo sad odsvirali, još tri obrade su ovak, isto. Slayer smo obradili, Sarkofago i Cut, legendar. Kaj je bolje, istoci prijatelji ili CD? Ma prijatelji. Naravno da prijatelji. Onda se pomiriš i onda se napijete svi. CD tak i tak niko ne sluša, to svi kupe i... Šalim se. A kaj se sad ovoga izdaje ovoga, kaj je sad popularno? Čuo sam da su ploče opet. Da, da, ploče su. USB. Eliš, deneš USB i to je to, a? Yeah.
Ne, Bluetooth, samo onak, mislim, ono, opće, misli, ne, u mislima, opće ništa, ja samo... Ja, ja, gledaj, kako to... ide situacija, svakako, ono, transhumanizam, ono, je na dijelu i... Ono, ja, možete djel' ono naučio, ali živo buš. Ja, i sve buš ono ima, kod se ono, nemo ti ni bed, trebao kaj buš god zamislit, to ti bude ono. E pa tako, idemo, ja, idemo, toči, pilima, jurimo ka singularitetu. Ka čemu? Ka singularitetu. To sam se naučio včera. Daj, moram puno put fronti. Jeba, glup si, nema grizenja. Aha, ja sam glup. Kako si glup? A svi smo mi glupi. Ja sam najglupi. Bolje biti malo glup nego malo pametan. Je, je. To zapamtite, ljudi. Svih 317. Aj, sad bih 634. Da, ako nas puši to postupno. Kako da se vi niste pretplatili na moj kanal? Pa nemamo YouTube kanala, tako i tako. Imamo ovaj od benda, ali to ne koristimo, kojiš imamo... Pa ne, pa moraš se ti ovak, odiš na YouTube i pretplatim se kako. Stvari, pa Buma, ne Buma se, evo. Ne, moraš. Šaljem potvrde sutra. Dobro. Nema mogu to biti tako. Nema smisla da to ne napravite. Znači 318, 319, 320, 321. Je. Bude nekako fešta da bu 420 pretplatnik. Ne, da bu 666 i onda bu napravo. Onda bu napravo. Onda bu koprivnicu koncert. E, onda bu napravo Metal Festival i to bu. Mi bomo svirali besplatno. Zapiti je. Besplatno za 200 kuna. A ja se nadam da bu to iduće godine, jer iduće godine 666 dan grada Koprivnice. I nadam se da se bi sve to... 660 dan. To bi se baš malo kupilo. Kaj sam rekao, 660 dana? Ja, ne, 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 i moj 50. rođendan, tako da se nadam da sam, svaka čast, da sam u to sve skupao, pa ti si dobro, dobro doživio. To si sad rekao, ono, ti si svoj doživio, pa moraš i crk. A ja, nisim u grad, zato. Pokopaži. Ja, nema šansa da ga pokopaži. Ne, sad ti živi. Pa mi se i rukovodio. Šta ne moj, ja. Bunjara si nam pokopali, jebi ga sad. A nisam ja, to što ti si kao. Banki već su prekeni. Pa ti toga ne miš. A dok ja umrem, znaš kada bi ja htio dok umrem? Da me prepariraju. I Daniel onako gen, onako normal. Kujiš, ono, bilo ko dojde ono, od friendova ekipe da me onako more gledati. Ovo, ja, ovak, jako sam naporan, dosad. Dakle bi te neko šte gledati, ako ma, gledaj već, ima se već makurac. Ja ga moraš dirati po kosi, sve. Ja. A znaš kad ja... Ovo te sredinu, da idu do mesta po kosi. Znaš da vam mogu. Da me na ružlama pravo, sam kima da se ide vati. Znači, ja ti imam gorice, inače ja bih te da me prekrijeću tam da me hite i da me tako kopaju, to je to, ne? Ovak, da se sad, i ovak mi je pukuo na nekak ljudi, bok. Još sad da, i, onda da me pokopuju među ljude pak na grobi, da me tam neko jebe maltretirane, ja hoću sam biti. Pa jebo. Ali vele da to nije moguće, da to po zakonu, ne smo. Ajde, puno toga se nas na po zakonu. Puno se po zakonu, pa se dela. Kad smo kod zakona, ko je vaš zakon? Imate vi nekakav zakon? Ješte piti, spati je bati. Zakon Bravića. A drka ti ne. U biti... Nekad se da voliš više, sad ti se zna. Ješti, piti, spati i drkati. To je naš zakon. Ne, naš zakon je rock'n'roll. E, daj mi to objasni, stalno govoriš tu rock'n'roll, a svirate... Evo, već je gotovo. Već ne znam. Ajde, daj to, objasni. Ne moram ništa reći, sam se je pivo nadno. Ne moram ja ništa objašnjavati. Zato sam rocker. Rocker? Rocker? A rocker, a ja sam samo bloker, reko, kako sad bloker? Bloker? Ak nećeš odgovoriti na to pitanje, ne moraš, ja te pitam samo. Neću. Kaj je doma? Ko vas jebe? Ne, ja idem sad. Nisi sad stila. A ne, pa nije. E, dobro je patik. A daj šut. A nije. Kurac ide sad, ide on malo sad. Ide malo, ja kužit ću šetati. A to ti sve isme rock'n'roll bio sve. To je rock'n'roll. Tako je, balak ti se. Ja sam mislim na vrstu muzike, da li ja da je to sve skupa na to. A gle, pa sve se sluša, mi te slušamo sve raznoliko, jako. Tak treba, trebaš ono. Nismo, naravno. Ograničen. Da, 70, 80, 90. Heavy. Sam da nije ovo moderna stranja. Ja. Sam da nisu cajke kak ja velim. Cajke se znaju, neće. Kaj, hoćeš reći da idete i na cajkaške tulume? Ne idemo na cajkaške tulume, ali... Kako? Oho, znači tu smo. Mi smo stvari cajkaši. Zna se zaloviti. A nismo. Gle, ovoga, ne smo cajkaši, ali ovoga, daj lepo kuvicu, malo se skuštati. Ja sam jepo, su me najebali.
išli smo ti, mislim da se volimo za ovaj klub. A ja, misliš? Ne, on je volio. Ja, ko Koprivnici, ne, drugi. No, no. I sad kao kam idemo, ajde, sve, zapravo to bilo to je veo. Dečki moj, ja sam popio, još sam morao da je pivku. Ja sam popio pol pive, ja sam zvišao vlad, rekao vi, ostavite, ako ćete, ja idem dimo. Ja to više vremu, budat. Ako biće. Tako da ja s trajkama nisam malo da ti nikako. Pa gledaj, normalno nije to, to je ovaj. Nije to. A mi volimo Sijana, lepo brenu. Gledaj, popao sam pol pili, pobegao sam vladi, rekao sam nikada više ne bude da jebati tak neki. Evo još mi žele platimo ti mi još. Ma morate li platiti 100 piva, ali... Ko ti je to nudio? Pa pa daš. Rekao, ali neće mi gotovo. Nema šalce da li još. Kaj ve? Puta svirali ili... Da, idemo još jedan, aj. Daj, popitaj. Čekaj, još malo, daj, malo spijemo. Intervju. Koliko? Kako dosadno ti boga? Koliko je vur? Pa pričamo jebote malo. Gledaj, koliko si išao? Nema. 6 kurje. Ova ti boga imamo još. A koliko mora trajati emisija? Nema ograničenja. To su obitelne crkve. Ha. Još delo. Najduži intervju mi je bil sat vremena. Sat vremena. A najkraći 4 minute. Ne, 3, pardon, 3 minute. Koliko je? Čekao je gmrl. Ne, nego sam imao, zleć 3 sam imao 3 minute. Znači ja sam ih jedva najebao uopće, onda ono su mi rekli more, pa sam ih posle naganjao dok su svirali Koprivnici na ovome kurcu. I onda sam ih predvino malo u lovir i Kenny Jones je bio u Koprivnici, on je buzer inače. Kao strašno je poznat i to. Ja sam tek prvi put čuo taj dan dok je on svirao u Koprivnici. I čak sam se na engleskom spominjao s njim, ono, znaš, pitanje sam se onak napisao. I čovjeku se žurilo, valjda 4 minuta i rekao to je to i odeo, ne. Svaka čast. A najduže mi je vuru vremena, ono. Pa tamo negdje ovo, sve ukupno trajalo. Pa možete mu i dulje. Dugo metraž, ne. Ja, dva dijela. A koji fan još uvijek gleda, je svaka čast. Part 1, part 2. Ja, ko zdrži do kraja? Svaka čast. Pičkamo mate, na to. Taj nije normalno ako izdrži da... Nema kaj dela. To je peder. Onda se moraš subscribe-ati. Lajkaj video i subscribe-aj se. Da, i stisni zvonce da dobiješ obavijest. Zvonce imaš. Dobro, dečki, ovoga, ja više nisam sad toliko pametan, da bi vas još nekaj pitao. Daj neko. Pa dajte vi neke priče to. Kaj se nas pita, ja pušim tekstu. Vlasti, oni sad ste pametni nego ja sam. Pita se na Skype o čemu pevamo i tako. No, to sam pitao, pa nikom da bi veli. Ovo sad ću satanska kurva. Koja bo iduća pjesma, evo? Tome je. Kaj bo iduća pjesma? I ko piše pjesme od vas? Svi ili... A, da, ne, ovo je jedan bivši član je pisao. Pjesma, ali... A ukrali ste mu pjesme, a? Molim? Ukrali ste mu pjesme. Da, kako su pjesme? Tekstove ili... Tekstove. No! Tekstove baš, pa kao mislim većinu, ali pjesme, svi više manje, znaš ono, dobimo na neku reviziju. Yeah. Ono, tema se zapravo o temi, više da, manje o temi odlučimo i onda jedan napiše, recimo, da bi neka ono kao... A teme, ve, ono, nemaš tu baš neke praviče ukoličak, ja bih, blek preče, to... Smrt, ono, sotona. Zlo, smrt. Prog. Kurve, kostori, droge, alkohol, podzemlje. Ne, podzemlje. O kosturima. Kostori, ja. Puno o kosturima. Ja, dosta. Kosturska smrt. Ja. Polje kostora. Jako puno kostora na jednom mjestu. Bi štete biti jedan dan kostor? Ne bi. Fakaj. Tako, to je velika želja. Dečkaj, imamo ti svi kostori. Pa jednog dana puno, da. Yeah. E, kao smo kod mafije, postoji metalska mafija. Metal mafija. Normalno. Postoje, ja. Postoji banda. U New Yorku. Ja. Šalim se, kaj? Metalska mafija je postoji. Kako misliš mafija? Ono, kao mafija, ali da mi je metal kao paravan, no? Da. Pa ne. Pa mori to, mislim ono općenito metalska mafija. Kao ti metal paravan, da se bave kriminalom, mislim ništa nemaš zaraditi, evo ti. Kako biš prvo pare s metalom, dok te evo. Metalci. Je, danas smo opravili jedno jumbo pizzu i gajmo pive, dok ti mater, evo ono. Metalci nemaju para. A, malo bi se iznenadio, pa ja recimo znam da sve... Kaj, nema para, gledaj koliko je loženo tu u izolaciju, bok ti mater. Sorry. Recimo Slayer i tak neki veći bendovi sviraju ono za malo veće pare. Aj ti intervjuiraj Slayer jedan. To bi morao platiti nešto malo. Više ne postoje. Kaj ne postoje više Slayer? Kako to? Ah, tak.
Majstvo mišljamo valjda pravu mafiju. Kaj su se posvadili, nije bilo dosta novca ili koji pravi? Ne, hmar ne. Hmar im je. Bumjara. Ja, bumjara su hitili van. Bumjar ili hmar ne ili da sjema. Ja. Ja, ja. Mi ćemo našeg Ivana čuvati kod ne. Koliko god je. Koliko god je. Dok god bo živ bu. Tio. Bume još. Ajde, još malo bo živ. Još malo bu. Pravi rocker. Da. Ne daj se. A dakle neko rocker onda on. Ko ti je najdraži rock band? Black Sabbath. Bolje od Gunna. Uopće nije moralo razmišljati. Da, ne. Samo je spada. Ozi, e vidiš, ja bih htio zanimljivo titan, to bi bilo puno toga. Neš, Ivan. Daj, daj, koji ti sam sjeda. Zaki, odmah u startu ono. A gledaj, možda bi se stvarno... zove ga se cijelo vrijeme. Zove ga. Imaš broj. Šepa ti se pojaviti, boga. Imaš broj njegov možda. Imam, ali ne ti vedam. Ovojte li se pojaviti. Moraš se javiti ovo, čeru, njegov ženi, ona tu bude. Nije moram zjebati, boga. A da li? Pa kako biš zjebao gdje se ne reći ziči? A bi se potrudio nekako. Mrka boš pred njom. To su isto vrede. Bilo, uvijek da se zavadalo jače, pa evo sam uzdigio nekako. A tu, nekako. Joj, moram si neke spiti u njeni. Moram se neke spiti. Ajde, na toči to je. Nije mi dobro. Ajmo gledali. Ti nećeš biti. Evo, ovo je hrvatski Pelinković. Je, to je samostanski. Hrvatska. Hrvatska. Mi smo satoristi, ali pijemo samostanski Pelinković. Gdje su ti? Mi smo hrvatski Pelinković. Ajde, sakaj čast, voći se li. Voći se li. Živjeli. Jel imate li gorice? To ti neće Pelinković. Gorice imamo. Imamo. Mi smo, ja proizvodim vino, odnosno moj tata. A nisi mi niš donesao. A jebe, gledaj, došao sam direkt iz Zagreba, kupili smo gajbu, a jebe ga čoveče. Ne, bomo kuprivicu donesi. Buš došao drugi put, bomo mi još. Buš došao, ti. Bude 100 litra. Evo, ovo 100% bude se poduplio da subscriber i onda bude bezan intervju. Part 2. Dok on kamerlja. Sad mi je žal kad sam uopće ovo ispominio, sad ću te jebao se celo vreme da... Evo ga jebali, nek buh mrl vjerojatno, bog te jebao i kaj moriš. Možda ih hitali, na poslovni. Vjerojatno bom dobil umrušak. Volio. Sad sam te upoznal, znam da voliš gemišti, drugi put me tu, ma Isusa ti Boga, obilje gemišta. Obilje. Toliko koliko vi nisi vidjel još životu. Koliko nisam ne spio. Je, yeah. Aj, jes, spisao. Koliko sam sve konzumirao u životu i kaj sam sve konzumirao, dobro je da sam još živ u ovom yeah. Da je Božem čuo. Ko? Božem. Ili su to ono, eviš, to mi je ono, ne znam koga bi se ovoga, koga bi vjerovao. Ja, pa Božem, Božem, Božem te čuo, vrak te oče zatoče. Ja bi vjerovao, Boga li su to ono, znaš, ja ti u stvari vjerujem u višu Bogova, tamo dok metnem, onda mu rekao ovo, ja sam vjerovao u tebe, onda sorry stari, ne biš me jebati, ali dođe preko ovoga, a gledaj, nemoj me jebati, ono, znaš, vjerovao sam u tebe. Moraš biti sam svoj Bog, sam svoj Sotona moraš biti. Sam svoj neprijatelj, da. Ti si, ne, pa ti si, ti jesi sotonist. Pa ono, pa tak veli. Viš da delaš kaj hoćeš, boli te kurac, ti si stari moj sotonist. To ti je to. 666. Je, 666. I križno opačke. A znaš kaj sad sam se sjetil jednom događaju dok sam bil mali? Baka me je slala u crkvu. Ja sam na pol mise pobegao van. Onda su me naganjali do crkve. Tako da već od djetinjstva, ono, ne, bez zajbanče živo istinu. Tako da već od djetinjstva, ono, ja, ja. Bog i ja nismo na istinu. Ja, gravitiraš prema podzemlju. Prema bezdanu. Prema vječnoj vati. Nema meni spasa, ono, kaj sam s tvojom životu delal. Zato si i sad tu. Zato si i tu, ne bi bilo tu da nisi bežao s crkve dok si bio mali. Što ti je to? Popijemo posto s menom, tam su me naganjali, svetom vodicom su se polevali, ja sam nikao, neću crkvu, neću crkvu. Sve se događa s razlogom. Dobro, dečki moj, kaj, budite još jednu pesmu. Idemo još jednu, ajde, idemo još jednu. Ajde, ako je ovo već MTV. Tako je. Stilizirana emisija. Ti bok mate da vidim jako okolo traje. Ej, meni bok mate. NK svaka čast. Kaj, NK svaka čast? Yeah. Oho, 50. minuta ide, pa nije tako loše. Da, idemo oboriti rekord. Koji ti je rekord? Sat vremena. Pa jedno uro, jednu minutu. Pa ko bo to gledal, stari moj, ko bo odvojil
I jedno uruž za ovo sranje. Velim. Ja, ovo se cira svaki trenutak. A, ko je to reka? A, kako je, glupo? Velimir je peder. Patrule. Znaš kaj, možda bi to nekima genijalno budu rekli, Isus ti mater, gledaj kako su ovi pametni genijali, znaju svirati, znaju pričati ono. Evo, kojiš, to bi možda ljudima onak, wow, kaj, o čem su oni pričali to? No, ono, znaš, budu... ovo je kadar mora snimiti, ovo još nisam moću, znam. Pa, dečki, pa vi ste tu imali prave orgije. Kako ko? Bubnjar, očito. E, bubnjar, onaj koji prvi umire. To je sve za bubnjara. To kaj si jebal, si jebal, to je to. Kurac sam ja jebal, to su mi na retrovizoru ustavili. Aha. To sam trkao u autu. Sad je puno sperme unutra. Dobro, a kaj, ne znaš na pamet tekstove pa ti treba papir ili? Ma ko to? Ne. Dobro, koje si? Na sedam. Sredini je sivi, to je to. E, eto, čuj, zapri vrata, za Dinamo navijate, oho. Navijamo, naravno, za Dinamo. Vi ste moji. Navijamo za... Posebni pozdrav NK za drugar Hrastovsko, najbolji klub na cijelome svetu! Damir Nikšić, legend! Evo da najavit ćemo.
grindcore stvar? Ne. Jer morate neke onda za mene na brzinu zmisliti. Zmisliti? Ajde, idemo neka. Ajde neki grindcore. Ajde, skopeo. A, bum. Ajde, urlajte nekaj. Ti moraš onak brutalno prati. Ajde, da, da vidimo. Koliko je? Svaka čast. More, dobro. Odlično. Ja nisam bilo dobro. Ne bilo jedno. Ja, dobro. Bum ponovili. Samo te još i grind course finali na kraju. Ja, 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 ali s menom, ja bom pjeval. Može, može. Dečki, još 4 minute do jedne ure. Do rekorda. Rekorda još malo bomo oborili. Da, je, još jedan put, jedan sat. Ajde. Neki jedan vrijeme. Neki vrijeme. Jel moraš zeksati pivu? Moram. Aj, je, dve kapi, celu pivu sam mislio. E, inače, lik nabre, napravite 15 kleke. Ajde napravi da vidimo je moj. Nabre, nabre. Nabre. Slab je. Da, mi smo, dečki, ovo bu ili najgluplji, ovo bu ili najgluplji intervju ili najbolji. Da, ili. Tak, da. Tako su i koncerti. Više ti dobar bi ovaj grind core, jebate. Ja, ali tako su ti naši koncerti, ili su najgluplji ili najgolji. Dečki, ja moram biti ve, kako mi velite stat. Ne, pa sam tu na travo van. Sam van ili... Najmi sam po zidu piši. Znači, bum, po zidu si zroke. Ajde, vi pričate neke za to vreme. Ovo nema nigde, ono intervju, ono voditelj ode van, a Ben je sam. Da. Mika, Ivane. Je. Kako se to vrata otpiraju? Odpršiš pa na sam, platu. Sam napred. Se ti sećaš da smo se mi upoznali? Kad smo se mi dva upoznali? Ja se ne sećam. Ja. A kad bi to bilo? Pa ne sećam se ti, Boga. Kad smo se mi dva mogli poznati? Teško je to. Neugodno mi je. Da, čudno je to, jebate, dok ono, čovjek koji vodi intervju samo ode van. To... Svarno, ne profi, pa, pije, piša, bok te, zapišava mi tu, posjed. A ne, legenda, ne. Pretplatite se na kanal ako niste, je. Zatim. Ti Boga, tak si brzi. Okay, o, ja. Voditelj je došao, evo ga. Evo voditelj. Ja, mi s malim kurcima to za časa bavio. To onak kak ideš prema godinama... Ja, kojiš, ja moram te dana prije ideš sad jer moram vratiti kroz tu ce. Jaška, kak ideš s godinama, tako se kurac smanjuje, znaš. Ja, dok si u bazenu. Ne, život je zapravo bazen. Da. Ne, to, nije. A nije život bezdan. Mislim da je bazen. Pa je bezdan, ali život je bazen, kužiš, plivaš. Moj kurac je Eiffelov toren. Pokušavaš da ne potoneš i... Pisos te. Kao se sad nestali ostali članovi benda? A svi drkaju. Okay. Oni drkaju. Ili ovo sve već ide na kurac pa su pobegli? Nije, puno su popili, moram popišem. Koliko živate pili bu, dosta? Ma bu, premalo to treba, kuš. Nedelja, sutra treba ići raditi. Je, treba. Danas je nedelja, sutra je ponedelja. Da, danas je nedelja, rekao sutra se radi, kao. Ja isto delam, evo samo da velim, ja se nadam da bom jednog dana počeo zarađivati dovoljno, da bom mogli reći Podravki, čao! Bogom! Podravki bande. Podravka bande. I želja mi je intervirati našu predsjednicu, gospođu Dalić. Ovo priliku mi pozdravljam. Aha, Podravke, da. No. A možda jednom danicom. Mislim da bi mogli dobiti to. Pa gle, probao sam ono, kužiš. Sam pazi kad ti nekaj ne kradu. Ne, nije ona takva. Da, ona da. Nije. Toko nije ova banda, znaš, to njoj namešta je zvaka, znaš, nije ona. Je, smestilo sve. Ona ima dosta za sebe, bude bez brige. A jako mi je zgodna, znaš, gospodine, dobro probao. Ne znam, sanjao sam ju jepot, ono, mislio sam si ono se zbudim, pa nisam ju valjda ono, jebao, ne. Vidio da bi ti se zdige na nju.
Kaj? Mislim da bi se mogli stičiti. Pa mogao bi se stičiti. To je onaj. Slobejan. Ljudi je skup radnika. Aj sad slušajte ovu priču. Ljudi je skup radnika Podravke i sad prolazi ti gospođa Dalić, znaš, ide ona unutra, a ja sam stao tako je vratio. I ja onak, kao da je mu primu za guzicu, znaš. Ali kad je stao kre mene onak, pa si ti lovod rekao, pa normalno da ne primio, da samo sam štel, nema onako. Samo sam štel. Onak, štel bi malo, ali ono, kaj bi ćeš primio za guzicu doli no, otkaz, ja bi bio možda... Velika stvar je. Pa je, najgoća stvar na svijetu kada možeš dobiti otkaz, a ne? Znaš ono, primiš glavu direktoricu za guzicu i veli zakaj si dobio otkaz. A, primio sam gospođu Dalić za IT i dobio sam otkaz, jebi ga. Radi toga, pa no. Tako da ono, nisam bilo ono, ali bio, rado bio ono, mrknu me. Ja mu se, evo, jebam mi pas, mada ja sad potrudil da te čuje. Ti boš jeba. Ti boš jeba 100%. Znaš kaj, imam jebam, imam na jebam, nekaj u toga ne. Nekaj bude. Ovak, imam jedno pitanje. Ajde. Da sretnete nekog metalca koji je mrl iz prošlosti, recimo čak Schulinger ili tak nekoga, kaj bi ga pitali? Kaj se je danas? Pa ti bo, kaj? To bi me zanimalo. Čekaj, ako je hmr, kak di bi ga sretao? Pa ako ga sretneš slučaj. Pa ne, pa... A je hmr? No. A gdje bi onda, gdje bi ga sretao? Pa iz... Bezdano. Ne, u hadu. U hadu. Aha, u hadu. U guzem. Negdje, kaj ja znam gdje ovoga sretneš ga negdje. U Njemačkoj. U Njemačkoj. U Dusseldorfu recimo. Na Kipitu. Na benzinske negdje stanemo je. Ili Lemija ili bilo koga, onda kaj bi ga pitali? Ne si Bog te jamo. Kaj bi ga pitali? Pita. Za kaj si zmrlo? Koji ti je kurac bili? Pa kaj bi pitao tebo da li nekaj tvoje? Kaj bi ga pitao, pa naš ono, bi se malo... Samo Bog kaj su smrli. Družili, tako. Pa ne, pa onak, naš ono, pitanja, naš ono... Obična pitanja. Kako su tvoji to jedno? Kaj si jel ono, pušta, si drezan no, nokte i to. Družiš si ono. Ja si rezan nokte. Znaš ono, obično pitanje ako da ne znam. Smo, znaš ono, kao uve. Koji si ono uve. Koga bi ti pitao? Koga bi ja pitao? Nikoga. Pa direktoricu. Direktoricu, da. E, kaj bi pitao Martinu Dalić? Kaj bi pitao Martinu Dalić? Kaj bi ju pitao? E viš, to je zanimljivo pitanje, kaj? E sad, ajde da malo sad malo ozbiljno raspravljamo o tome. Ne, nju ne bi pitan, nek bi joj reke. Reke, no mi puši. Nemaš to kaj pitati. Zapolje, da, evo te, sad si me zatekao, kaj, viš, ja bih te imati intervju s njom, ne znam kaj bi ju pitao. Ovo je obostran intervju sad, pitaš nas i tebe neko. Malo vi mene pitate. Ovo je revolucionarno. E, znaš kaj bi ju pitao? Kako su stolovi okrenuli sada? Ovo bi ju pitao. How the turntables have turned. Pitao bi ju gospođa Dalić, da niste u braku, da li bi se udali za mene? To bi pitao. Ti bi se udalo. To bi direkt. Kaj će ti brak? Pa mislim. Kaj bi tamo ti bilo? Otprilike to bi ju pitao. Samo moraj. En je zgodna, en ima love, jebate. I kaj bi s tim dobio? Ne bi ti se zdići, sam bi travo posjek. Sve zvane. A otko znaš da mi se na nju ne bi digao ono? Možda bi mali poludan jebote i... Pa je to ljubav života, valjda se bi onda. Upravo to si dobro rekao. A ona je bijela žena na poziciji moća. Da. Dobro, ne bomo sad više gospode, da li da fakat ne dobijem... Ajde. To su već digresije. Ajde, ajmo natrag na... Ajmo natrag na... Tu smo ipak zbog metala i rock and rolla. E, a možda onda metala sluša, kaj znaš? Pa možda, možda divlje jagode sluša. Ovo ti dali kazete, bezana, pa e, daj, to. Pa sigurno je opća dobra. Sandoček, da. Opća opasnost. Opća opasnost, vjerojatno je dobro. Pero Galić to postoje, da. Ne znam, sada se samo uzbudio, dok se nju je spominjivo, morao se malo spiti. Da, da, da. Da, te gremaju. Jesmo borili rekord, više od njega nema. Pa jesmo, ajde. Ovo je već sad stvarno rekord. Da. Ovo je rekord. Mi inače obaremo rekorde. Dobro, da ne bi bili previše glupi, da malo ovaj intervju privodimo kraju. Ne, moramo.
kakvi su vam planovi za budućnost? Mislim, jedno od mojih glupih pitanja, ali ono... Da. Ne, šalim se. Ne, šalim. Ne šališ se. Ja bi trebalo auto prodati. Ja bi isto trebalo. Album! Pa lagana turneja neka. Europa, dvotjedna. Da, ako neke snimamo iduće, sigurno album, jel smo snimali. Da, par stvari ovako. Da, album 100%. Da, da, imamo neke stvari kako Bog, sam veliko. Koliko ima Bog, ima 5, 6, 7 stvari, ono za... 8. 8 imamo baš za album. Znači, baš imamo 35, 6 minuta. Možda do 40 potegnemo. Nećemo predugo. Da, nećemo da predugo. E da, koje je optimalno ono vreme za album da bude slušan i dobar i da ono... 40, 40. Da, mislim da je muzika, ako je onak intenzivna muzika manje, ako je onak, ako dobro razvlečeš, onak je dobri tempo i dinamika, mora da 45. 45 minuta recimo onak optimalno, kao kad se tiče svega, ali za našu muziku do 32, 3 minuta. Ja, recimo Blue Oyster Cult mora imati album od 2.5. Znaš, ono to boš ti slušao. Ko? Mislim... Ko? Daj ponovi još jepo, nisam to ja nijarao. Blue Oyster Cult. Ma bez veze, velim primjer, znaš, ono kao neki progresivni rock koji ga slušaš. Rockere. Ali ovo kuš, ovo je baš ono... Ja, intenzivno. Ne, točno, znači ovo ono, 40 minuta i da ti ono... Zakaj ne bi 66 minuta, 6 sekundi recimo. A to je, ko bo to poslušao? A teško ti je poslušao. To mi najmo poslušali, jebote. Meni to pisa. Da, treba biti ono, imat šuse i završit na vrijeme. Da. Jednog dana. Da. To pa namjera turnejica. Može bitno je da ono, da radiš i sviraš kaj hoćeš. I, da smo svi na, da smo svi na istoj, točno to, znači ovo, piješ pive, družiš se tu u garaža, da smo svi na istoj. Valjda je duljini kako. Nema, valjda, da. U biti ultimativni cilj je sam da se to sve pa, ovaj se, nastavlja i da... Kojiš, nemamo sad neki cilj, treba izdat to da budemo to. Nek jednostavno, kojiš, to prirodno dođe, ak se neko da sviđalo, i... dobro, ak ne, a bolno. Zabavljamo se, nije nam... Da za 20 godina tu tak sviramo, naš, ono. Zato i nemamo te neke promocije, kojiš, nemo se mi ribali nekom sad, ono, e, slušaj nas, ovo, ono, gledaj, ko nas bu našel, svaka čast, tak smo ti dobri, okej, ak ne, odi dalje, ne sad. Samo ne s Rusima više posla ima. S Rusima nikad, nemojte s Rusima imat posla, to je fakat jebate. S Kinezima. S Kinezima? Zakon? Ma je. Nisu dobri. Banda. Ma je. A dobro, ali dobro, Kina bu preuzela svijet. Ali ne, Rusi stvarno nemojte s Rusima imat. To, to napiši. Znaš kaj me zanima to kad si spomenuo za Rusi, kad su fakat tak bili ono brutalni, mislim ne znam koji... A mislim Rusi, jebote, mi sad pričamo o Rusima, mi smo imali posla s jednim Rusom, a kuži. Lik nam je trebalo izdat neka i ono, lik to izda, objavi, a onak, halo, koji kurac, pošalji nam, i lik ništa. Kuži, nije nam htjel poslat kazete i jebi ga. Da, Rusi su navodno, da, Rusi su navodno, ono. A za koga bi htjeli izdati ploču? Imate neku želju. Pa gle, normalno da imamo, ali teško je danas. Mislim, teško. Da, ok, mi sviramo baš i... Ajde, jelaj, vaj, više se ti gledali. Kaj, boš mu pušan sat ili kaj? Da odemo mi van ili kaj? Ne, htjel ga je ubiti, jel je bubnjar, pa mu je cijel glavno to da... Htjel mu je skratit muke. Da. Preživjel je. Ja sam roker. Jesi. Dobro, meni sam stvarno nije jasno kaj sam si, roker ili si metalac? Roker sam. A roker? Roker. Al meni metalci... A mi smo ne metalci, taj cijel. Jel bi bute još neka odsvirali? Ha, moramo probati, ali mislim da ne bomo. Pa ne, pa idemo to privesti kraju. Da, mislim. Onda još jednu pjesmu za kraj, kaj? Znamo koju pjesmu još. Ne, znam. Ne znam. Znači i on. Ne znam. Ne, daj, gaš, idemo pit. Hrbu za setom. To je to. Yeah. Ha, to je, ha, kajmo za kraj. Pita još. Idemo se, kaj bi mogli za kraj? Idemo se do Bosne. Sklekove, sklekove. A znamo, a belo, a znam, ne znamo sva zvanja, ali... Belo? Dobro. Ne, ja znam samo crnu. Mislim se ti mater smiješno. Kako sam jebeno jadan. Ja sam još jadni, vjerujem. dobro. E, sad. Dobro, okej. Okay. To prizna nije jadan. Da. Dragi prijatelji, neprijatelji, ako ovo preživite, tamo, ovaj intervju... Je li to to? Ako ne budete više ništa odsvirali... A ti vodiš. A. Ne, pa nemo, sad tu sve... Aseve iz dukava vadili, bacali tu. Malo, znaš, ono... Da, budem, da ostane malo mistike. Malo, za drugi intervju. Za drugi intervju. Partij 2 da ostane, ono,
napred. Dobro, istina, Bog, malo mi bilo da u početku se opustite, sad bi ja ono, najrađe pričao s vama još, ali ono, kad vi nećete, sad sam se ja opustio. Pa moramo se mi zapravo spominati. Pa ne, ovo bo taman dost, okej, okay, da ne pritjeramo, znaš da ljudi ne... Pa kaj su, i onda se čujemo ono spriti. A gled, ko je zdržal do sad, bu još zdržal. Onak, ide neko gled video, Isus ti vater, ko je kurac, ovo jedno vuro zelo. Jelak segment. Ili onak bi uvijek forum, onak samo sedimo i onak šutimo i da biš ono. Ti bi trebalo onak ove dijelove iz intervjua izbacit na YouTube. Ono, napravit 6 videa iz... Da, ono... Take on to, ono... Vezan priča, highlights, je to. Kuš, kaj ne znaš ove, poznavni internet jezik. Da, ne znam kako su ti mater, koji mi je kuk. E, kako imaju ove, podcast inkubatore. E, highlight, da. Znao sam na kaj... Nisam ništa, ali nisam. Koji je bolji podcast, moj ili podcast inkubator? Tvoj. Naravno, tvoj. Tvoj podcast je najbolji. Prirodan, ono, baš je ono, pravi. Svaki čas. Nemam riječi, ne znam kaj bi rekao. Uglavnom, puno vam hvala, dečki. Nemo se sad plakati. Ne, hvala te. Moriš se plakati ako hoćeš. Ja sam isto otičan. Ja sam isto otičan. Ja sam životno plakao nad jednom ženske i više nikad. Evo. Evo im, pas. Milu majko, ono, stvarno je bila, uff. Brak i dok me djebala plakao sam, pa mjesec dana vam da je ubeđa. Ja se plaćam svaki ponedjeljak. Dok moraš to pustaviti, ja? Evo, bio je ovo Koprivničko. Koprivnica, Varaždin. Varaždin, Ludbeg, Bezdan, ne oni Srbije, nego Hrvatski, kako sam ja mislil. Dečke, evo još jednom vam puno hvala za ovu intervju i želim vam svako dobro i puno uspjeha u vašem radu. Što više turneji, što više koncerti. Ja više ne znam kaj bi rekao, evo bolje da ne prekinemo intervju. Hvala tebi. Hvala tebi, bomo mi odjavili. I pozdrav svima. Bezdan. A za sebe ne znam. Znaš ono scenu za onog filma? Alvin Tobon. Daj još jednu. Da otvorimo još jednu za kraju. E, čekajte, evo. Ivaničko mater. Znaš ono scenu s njima. Ivan bomo mi dali jednu pivu. Warrior, come to play. Warrior, come to play. Warrior, come to play. Ajde, svaka čast svima, pozdrav. Svaka čast, pozdrav. Pozdrav Australiji, pogotovo Damiru Nikšiću. Damir Nikšić, legenda. Pozdrav svima našim prijateljima, svima našim neprijateljima. I znamo tko su neprijatelji. Pozdrav najljepšim djevojkama Bezdana. To je to. I najveći pozdrav Dalibor Trojak Show. Svaka čast. Dalibor Trojak Show! Ja sam oba dve... Moram je! Ve moramo zgasiti jer ve ovo nije... Ajde, ja vam u Bogu manjere, ajde. A ne vidi se ovo. Ne vidi se. Dobre. Moramo zgasiti Dalibor Trojak Show.